E pa dragi moji gledaoci, pošto ste prošli klip toliko podržali, nastavljamo dalje sa ovom igricom. Verovatno se svi pitate, o kojoj igrici pričaš? Pričam, ako ne znate, u pitanju je ono getting over it, ono sranje. Tako da nastavit ćemo dalje zato što ste klip podržali i prošli klip je prešao čak 20.000 lajka. Zašto? Ne znam. Zašto je onaj klip prešao 20.000? Znači, ako neko može da mi objasni zašto je onaj klip prešao 20.000? Šta sam uradio toliko posebno u onom klipu, majke? Zašto me jebete? Znate već gde smo prošli epizodi stali, ne moram da vam objašnjavam, ne želim da vam objašnjavam gde smo stali. Dakle, pokušavam SAD da se popnem gog ovde i jebem li mu sve da mu jebem. Aj sad, beži ovam levo malo. Pokušat ću da se popnem tamo gore i ako uspem... Da se... NE! Evo viš, ma jebem te usta. NE NE NE! Okej, okej, polako. NE NE! Viš šta se desi? Ja viš šta se desi, jebem ti sranje usta. Hajde, okreni sad to. Tako je, bravo. Ajde sad, ponovo isti džav uradim. To, pa, alo. Ja sam mozak za ovu igricu, alo ljudi. Ja mogu nekako... To, bravo, muđole. Ne, vrati je nazad gore tu. Popni se lepo, okej. Ajmo to, opa. Ne! Pa zašto? Ko žuriš? Zašto žuriš? Daj, spusti se tu pičku lepu mater. Beži vam. To je to, idemo, bravo. Bravo, vitezu moj. Viš, Bilmeza će da pade na onu stranu. Jebem li ti klicu u pičku da ti jebem? Pređi! Gledaj ga! To, majku, i ti jebem. Ne! Ja sam u jebenom najvećem šoku koji postoji na ovoj planeti Zemlji. Mislim da znam šta može mi pomogli. Evo me. Timo je tu. Gledaj me čak vratilo. Jebote život u pičku da te jebo život u pičku usta! Mamo ti jebem mater usta! Koja je svrha? Zašto bi iko ovo igrao? Zašto bi neko dao 5 evra na ovo govno? Znate kad? Pa nikad, jebem li ti sve ti jebem ko te napravio, nabijem ga na ovaj moj kurac. E, tako da mu javiš. Javi mu, jebem li mu majku. Znate koja vrsta youtubera ne psuje dok igra ovu igricu? Znate koja? Ona što jedva čeka da uzme pare od nekog sponzora. Taka vrsta youtubera ne psuje na ovako govno, jebem li ti sve u pičku. Pa prebaci taj čekić, nabijem ti ga u usta, ti ga nabijem. Okej, polako. To, povuci ga, to, ajmo sad, gore. Ne. Povuci ga tu se zaglavi u pičku, pa... Prebaci ga, jebote, on usta, prebaci ga, jel hoće ti ideš gor, pa moraš da se malo potrudiš, to, ne, to, da, no, Majkim, ja ne znam šta da uradim, ja se ovako nisam nervirao, ne znam šta mi je danas, mislim, dan mi je prošao do jaja. Sve cool, bili smo, pravili smo auto, igrao sam posle PUBG za Sanetom i Čaletom, baš mi je super dan išao. Znači, uopšte se nisam nešto preterano nervirao. Dobro, od PUBG se nerviram, to je normalno. Ali ovako se nisam nešto preterano nervirao, nisam se uopšte nervirao. Uopšte, nisam nervirao, te u pičku! E sad, ovo je najteži deo. Ovde sad sam ja stigao, znači jer smo stigli svi zajedno u stvari, mi smo prijatelji, vi ste moji subscriberi, mi smo ovde zajedno stigli, vi ste ovo gledali, vi ste se trudili da gledate, odvojili ste malo vremena za mene. A ja sam taj koji ovaj klip snimio, iz editovog izbacio ga.
skroz ovamo, gore. Uvati se za taj kamen jebotonu pičku, bravo. Ajde sad skoči. I za šta ja da se uvatim sad ovde? Ja mogu za ovu svetiljku da se uvatim. Mogu ja mislim. Ako za svetiljku uspem da se uhvatim, onda mogu. Evo ga! Evo ga! Evo ga! To! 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 Ija... Koliko mi je malo faro da padnem sad, ljudi. Nemoj tamo da ideš, nemoj tamo da ideš. Prebaci ga vam, prebaci ga. Ga neće kancer da ga prebaci, jo. Ga ne mogu, ga neće, neće ga prebaci, to ti je, ga jebote, moj otac. Pa idi gor. Ajde, popni se na njega. Alo, do malo pre sam se prenje, sad neće se popne, jebem li ti majku. Ma kaki, brate, ova igrica, evo ga. Evo ga, šta mi je s mišem? Ovo normalno? Oh, dobre. Hop. Oh, to. Hop. To mi reci. E sad. Polako. Huh. Uspeli smo. Uspeli smo. Mamu ti jebe. To. Kako se nisi uhvatio. Aj polako. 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 To. Gde sad? Pre svega, hoću da se zahvalim svojim roditeljima što su mi pružali ovoliku podršku kroz ceo ovaj klip. Hvala Vesna! Hvala Čale! Mnogo znači podrška vas koji ste tu!